ja sam bio jedinac. Djetinjstvo sam proveo mnogo dobro. Završio sam osnovnu školu u selo. Posle 35. godine dobijem brata i sestru. Otac mi bi onda oslepio. Bila kriza velika, to je 34. godina, 35. 37. umro već. Tako da sam ja preuzeo domaćinstvo da ja vodim od njenog računa. Miran je bio i danas s nikoga se ne zavađuje. Prošla sam najbolje od sve moje sestre, tri. Piroćanac se spremao da kupi magare. I kad mu je ispala prilika, dođe čerka jedno veče i kaže, tato, ja sam trudna, mora se udajem. Šta da radi one pare što skupio za magare? Kaže, hoću da uloži u svadbu i još malo skupi pare, da pozajmi se i svadba prođe. I komšija ga pita, a bre, komšija, a magare? Ne treba mi, kaže, više magare. Sad imam zeta, šta će mi magare? Otišao sam u penziju, bavim se poljoprivredom, ne tako mnogo, nego onako. Živeti, lepo je živeti. Da, da, vi slušate emisiju Meče življenja u kojoj i danas govorimo o tome šta ni sanjali nismo da će nam se dogoditi. Danas govorimo, rekao smo, o pravilima. Ajte da govorimo malo o sudijama i o suđenju. Dakle, sudije, otvorite četvore uši. Sudija je bio strog, sudija je bio prestrog, sudija je bio loš. Kakve su sudije danas? Jedni su loši, drugi su dobri još to kako, jedni primenjuju pravila, drugi ih ne primenjuju. I oni što ih primenjuju čine to površno. Šta je sa sudijama danas? Sve u svemu, veoma su loši i loše rade svoj posao. Da li su potkupljeni, da li su efikasni, pitanja su na koje je teško odgovoriti. Elem, da ne bi bilo zabune, sudija, izvesni sudija Ivanov, ruski sudija je iskritikovan na svetskom prvenstvu u fudbalu, čak i od predsednika FIFA. 9:30. Mi jedemo dakle, dva puta. Organizacije koja bira te iste sudije, što je utakmici Portugal Holandija striktno primjenjivao pravila. Pokušala sam da bude tri puta, ali onda bi bila večera vrlo kasno. I onda mi je, ne osjećam se. Tako je to u životu, tako je to u suđenju. Ako se striktno pridržava dobro, pravila koja su onda drugi propisali, ćete odbaciti. Ostalom, pravila je postoje da se ne bi poštovala i mora se raditi po njihovim pravilima. Ko od sudija to još nije shvatio, gubitnik je. Ova Ivanov je najveći dokaz. Dede Đura ujutru ustaje prvi, znači oko 5:30, loži vatru. To ne dozvoljava nikome drugome da radi, ni meni, ni moje ženi. Moja tašta već to ne može da uradi. Onda popije jednu čašu vode, 2 deci i pojede 2 kašike meda. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Hvala lepo. Ajde, da vidimo dalje sladak ovaj mjesto. Velika ljubav njegove je pčela. Puno koristi pčeline proizvode, a od svega naj. Taj nikada nije suviše popio, taj nikada nije suviše pojao. Može da se sidi na med. Ja sam to navikao, na primjer, svako jutro, obavezno. Ne mogu da uzmem punu kašiku, dođe pa me gušiće, ne sad radi. A ja po 2-3 puta, a po pola kašiku. Umeđu vremenu tašta je ustala, to se sprema kafa, to posle toga odlazi na brijanje. Sada vam kažem, on je zadnjih možda pola godine, godinu već malo prestao da vodi računa o nekim stvarima. Inače, pre toga svaki dan je se brio. On nije mogao da shvati da ja i njegov sin idemo neobrijani i šta znam. A da on, to je navika koju je on nekad kad je radio pri vojsci Jugoslavije kao civilno lice, onda je to stekao i to mu je ostalo do dan danas. Najviše, u suštini, jede sve, ali glavno je mlečni proizvod. Mleko, sir i po našem možda je to ispržim.
zavisi koje doba, papriku, paradajz, jaja, e to je. Kad sedne da jede, ljudi moji, to je nešto neverovatno, to je ritual. On nikad nije seo da bi bio gladan da jede, nego sedne što je vreme da se jede, znači ili to doručak u pola devet ili to večera uveče u 7 sati. I ta njegova večera traje 40 do 50 minut. On slaže, on jednostavno to po redu počinje od predjela, pa od neke čorbice, pa od nekog glavnog jela, pa završi ako ima neki dezert. Ajde doručak, mama, tata. Sad sam da pretekla. I kad mi se ne jede, ja mu pravim društvo. Sedim uz njega, po svaki doručak, ručak li je večera, li je jabuku da pojede. To je obavezno. Mi smo se upoznali 2 godine čekao da dorastem, a niko nije znao. Ja sam dolazio, na primjer, idem, čim ne dežuram u Pirotu, u bolnicu, dolazim samo zbog nju, dolazim u selo. Ukrao me, tako reći. Sastajali smo se Krišom. Volela sam ga, da. A isto voleo i on mene. Mada, na primjer, da se izjasnim, da se ispovedam, mada nisam imao nameru da ženim nju. Tako mi bilo nekako, lakše mi ovako da nemam ženu i gotovo je tako. Ja kao bilo tu familija neka, da otidem za nekoga u Pirot, učitelj. Ali on je bio opasan. Nije mi dao uopšte. Ja kao da sam se malo uplašio, onda počet čini se, zadrhtao sam, ovako, sjećam se, i odmah ustanem i idem i uzmem Mirjanu, dovedem kući. Sutra dan ovi, majka njena se dosta džapala, ljutila. Bilo veliki sram za moji roditelji, jer tad nije postojalo da devojka otide sam. Pobegla, nisam begala vodi, jer si me. A od 41. baš na novu godinu sam za njega otišla. A 42. smo se venčali u martu mjesecu. Posle godinu dana su se pomirili moji. Bio je lepo što sam otišla u 17 godina. Cepali smo drva pre, pa nema, 4-5 mjeseci ako ima. Bili su neki moji prijatelji, sve mlađi ljudi od mene po 15 godina. Ide da Đura naiđe i kaže, ako naiđete na neki veliki panj koji ne može da iscepate, ostavite, ja ću to da iscepam kasnije. Mislim, sad vi vidite koja je tu energija u njemu. Ili uzme nešto, da sad prebaci neki motor, nešto veliko što je teško, nikoga neće da zvone, uzme cevke, stavi na cev, potura jednu cevku, izvlači, drugu zavlači i otera ga 50 metara ako treba. Ako ima 200 kila i šta znam, sve se sam snalazi, sve sam radi. Možete vidjeti i njegovu radionicu, pa to je, tezgu je odneo sad gore u Prlitu, ili tamo sad ima dosta posla. Evo njegova bicikla, spremna za put. Boga mi, kad je baba mogla da ide, svi smo imali bicikle i sad njena stoji parkirana, više se ne vozi. Inače, Anđa biciklu, ja biciklu, Đurko biciklu, baba biciklu, deca bicikle i svi idemo u Prlitu, svi na nešto se radilo uvek i tamo. Od kuće idem do ovdje, tačno 45 minuta putujem. No, normalno vozim, ne previše brzo, ne previše plako i tako. A i vozio sam motor. Imao sam motor, ovaj mali trobrzinac. I onda sam primetio da mi ne ide vozilo.
I sada se ja, na primjer, dosta plašim od vozila ovog. Nije me strao do onoga koji dolazi na mene, ali me strao do onoga koji me obilazi. Ne znam kako će me obići. A inače, dakle, ukoliko je lepo vreme, onda imam si ja u planu, to znam otprilike koje su prioritetne da moram da ih pogledam. Tako da ja uzimam njih u obzir. A kad bude vreme paše da krene, da počnem da cveta, bagren, voće i sve ovo, onda ja pregređujem redom. Počnem od jedan kraj pa da redom dok izađem do drugi kraj. Svaku košnicu moram da pogledam, da vidim da li ima maticu, da li zaleže, da li sve to može se vidjeti. Čim je loše vreme, one su previše nervozne i ujedaju onda, na primjer. I obično pčela ranije primeti da će biti loše vreme. Na primjer, biti sad je vedro, evo sad ovako, ali dolazi oblak s neke strane. One ste, imate li da vidite, jedna preko druge beže, na primjer, da se klone u košnicu. Pčelarenje se naučio od oca, teoretski puno toga znam, praktično nisam radio ništa. S obzirom da se u njegovim rukama ostaje. Do kada će to da bude, vidjet ćemo. Znači, to je njegovo sve, to je sve med koji on tu drži iz kladjera. Evo sad će, šta još, dva meseca pa će nova berba, ako je dobra godina, tu se skupi dosta meda. Možda mu se desi već da preskoči po dva puta, da tri puta nedeljno ode, a da tri puta nedeljno ne ode. A nekada ide po pet, zavisi od potrebe, od posla, pet dana uzastopce, pet dana uzastopce ide. Tako da, mislim, evo i ovo sam se sad setio da vam ispričam. Kad se desilo pre jedno, možda 10 godina, to je bila ona variola koja uništava pčelu, to je bolest pčele. Jedno 10-15 košnica, jednostavno sve pčele su uginule. Ja sam ga gledao kako je uzeo metlu i čisti one mrtve pčele, a suze mu padaju u đubravnik preko onih pčela. Znači, nije on, i on je vrlo interesantan pčelar, jer nije eksploatator koji samo da uzme od pčele med, nego kad vadi ramove, on vadi jedan ram za sebe, a jedan preskače i ostavlja za pčelu. Tako ako košnica ima 10 rama, on iz pet izvadi med, a pet ostavi za njih. Jer ako bi sve izvadio, onda bi morao mnogo više da im stavlja šećer, a to više čim ti stavlja šećer, to više nije pravi med. Tako da, kažem, on je jedan od retkih pčelara koji pčelu drži iz ljubavi. To je, on drži pčelu od svoje 17. godine, znači skoro 80 godina. To je ljubav velika, to je stvarno prava ljubav, a tek posle toga iz ljubavi dođe do neke određene dobiti. Mnogo posla treba pored pčela, ako se zavaravu ljudi. Mi u rad sve smo se slagali, mi smo se dogovarali. I ja kad tražim nešto, on mora da napravi to. Imalo je i svađa malo. Desilo se neki put, na primjer, ali to je za jedan dan. Ja nisam njeg varala, on meni je varao. Ali ja sam sve preko toga prešla. Jer on je moj ostao, a ono je sve dalje. Pa da, kad se voli, voli se. Ne može da bude, na primjer, da se ne voli i tako. Ali išao sam sve, tako reći, obilazio i šalio se i šta ti ne. Ali kuća moja uopšte nije smjela da pati za nešto. Kuća moja mora da bude zaštićena, a ostalo sve sporedno. Ali posle osam nikada nije on ostao negdje. Zato se nikad nismo posvađali. Za vreme večeru i za spavanje, to si je kući bio. Zato i kažemo da je Deda Đura legenda. On je u penziji više nego što je radio. U penziju sam 41 godinu. Moja penzija je tanka, ali dugačka. Kad im sabereš ti 90 i 80, 170 godina i ja i Anđa, 120, 300 godina u kuću, 4 člana 300 godina. Ja
dve strejke u martu, a on 16. 17. ili jer ne znam. Njegova majka kaže, ubranjajemo ruzu. Kukuruz kad se bralo. On tako se rodio, a kad je to nije baš. Za dug život ne gleda, ja ne znam, ali ja baš smatram to da ne treba čovjek da se ustaje, da uvijek treba da radi nešto. Da ne bude, na primjer, da eto danas nema šta da radim, legnem i te ležem. Nema taj čovjek koji, na primjer, ja ne mogu to da radim. I kod kuću kad budem i sad, ja ne mogu. Ne krećem se, evo sad, na primjer, treba da ustanem, ja pažljivo ustajem, na primjer, da ne padnem. O. Ali opet, na primjer, se nešto smislim, pa trebam da uzim da radim. E, ja sam to radio. Radio sam i teške i lake poslove. Kaže, kako te ljuljka zaljulja, tako ti ostaje do kraja života. E, njegovi su svi, izuzev njegovog oca koji je živio i mnogo rano umro u 46. godini, svi ostali u porodici živeli vrlo dugo. Majka 95 godina, svi ostali stričevi, ujaci, šta znam, svi preko 90 godina. Evo i on je istorao taj prosek. Ne mogu više da kažem niti da mislim da se ostvari čin. Ja samo mogu da se nadam sada, na primjer, da mi je sve ovo fajda što živim. Jo, nisam, to sam teo da vam kažem, za malo pre kažem, majke, izgubim danas ceo dan, mamo moja. Neki posao bi završio, ali sad ovo snimanje, prođe ovaj dan, kad je gotovo, više nema.